Stvalo je oko 100 dobrovoljaca Srpske radikalne stranke. Učestvovala je jedna Arkanova jedinica, ne znam tačno u kom broju, i učestvovala je jedna grupacija rezervnog, odnosno ratnog sastava policije iz vojnika, kojoj se priključila i grupa dobrovoljaca Srpske radikalne stranke iz Loznice, a celom jedinicom je komandovao aktivni policajac Vojislav Jekić. Jeste čuli nekad za Vojislava Jekića? Nisam, nažalost. Dobro. Kad vam ja kažem sada, prema mojim saznanjima, koji je učestvovao u napadu na Kula grad, da li imate tu neku primedbu? Da li vi imate nešto da potvrdite, da negirate, da osporite? Nisam čuo ko je učestvovao. Znam da su jednom prilikom, dok su nas čuvali u Ciglanama, da je jedan stražar rekao drugom, znači imao je ono odjelo vojne policije, to je bilo dok je se Niški čuo, da je pričao kako je on učestvovao na Kula gradu. I da mu se bilo zaglavilo oružje i da se bio prepao da nije znao šta će da radi. To je bio vojni policajac. To je sve što bih ja mogao da vam kažem o jedinicama koje su učestvovali tu u napadu i o, ne znam, čovjeku koji ih je vodio. Samo da se razumemo, vi govorite o vojnom policajcu, 26. aprila vojna policija nije učestvovala u napadu, ali je bilo ranijih napada na Kula grad, je li tako? Bilo je vjerovatno, jer se tamo skoro svaki dan se čuli pucnje od pravca Kule. Ne baš intenzivni, ali je bilo uvijek nekakvi sporadični pucnjeva iz tog pravca se čulo. Bilo je nekoliko neuspešnih napada na Kula grad, je li tako? Vjerovatno, čim se pucalo. Jeste tako čuli, su pričali. Jeste čuli za Arkanov pokušaj da sam zauzme Kula grad, pa su mu tamo neki neistaknuti borci poginuli? Čuo sam da su da mu je zet stradao, ili njegov najbolji borac, ne znam. E sad, koliko sam ja čuo kroz priče, oni su pokušali da se ubace gore u grad i da je došao tu do sukoba. Taj koji je poginuo kao njegov najbolji borac imao je nadimak Rambo, jeste čuli? To sam čuo, da. Ali to je bilo više dana pre ovog konačnog napada na Kula grad, o kome vam ja govorim. Da, tako sam ja čuo. Da li je vama poznato da je Kalesija, to je susedna opština prema Tuzli, pala pre nego što je pao Kula grad? Ne znam, nije mi poznato. Jel znate da je Kalesija opština susedna Zvorniku? To znam, od Zvornika prema Tuzli Kalesija ima. U Kalesiji žive i muslimani i Srbi, ali je većina muslimana živela, jel tako? Pretpostavljam. Jel znate da je Kalesija mjesec dana bila pod srpskom kontrolom? U aprilu, negde do 11. maja. Čuo sam, nisam znao tačno datume, znam samo jednom kad smo bili u Ciglani, da su došli iz pravca Kalesije, jer tamo su valjda snage, kako se ta zvala, Patriotska liga, ne znam čega, da su zauzeli Kalesiju ponovo i da su nam ovi stražari rekli držite se dobro sad kad se vrate ovi borci iz Kalesije. A da li ste vi čuli, niste znali ko je učestvovao u napadu na Kula grad, ali ako vam ja kažem da se specijalna jedinica JNA iz Pančeva i dobrovoljci Srpske radikalne stranke, da su se odmah vratili u Srbiju nakon pada Kula grada. Šta vi o tome mislite? Da li ja iznosim istinu ili ne? Ne bih vam mogao reći jer nisam bio tu. Koliko članova Srpske radikalne stranke je bilo i iz kojih se opština ne bih vam također znao reći. Ja samo znam da su ovi Kraljevčani što su nas posle čuvali bili tu. Da li su oni bili učestvovali na Kula gradu, to vam ne bih mogao reći.
Ja mogu da vam kažem da ti Kraljevčani nisu učestvovali na Kula gradu, ali to ćemo raspraviti malo kasnije. Sad ćemo doći do vaše izjave koju ste dali u Beču 93. godine predstavnicima muslimanskih vlasti. Da li se vi sećate te izjave? Predstavnicima muslimanskih vlasti? Da. 93. godine, ne. Ja sam dao izjavu 96. godine Haškom tribunalu. Dolazili su neki ljudi, pisali izjave, tražili, ali oficijalnu izjavu sam ja dao 96. godine Haškom tribunalu. Ja molim sudsko veće da obezbedi uslove da se ova izjava prikaže na grafoskopu, a da je ne vidi spoljašnja publika, da se ne bi ime ovoga svedoka ofidalo. Pričekajte samo trenutak da se suci dogovore hoćemo li prijeći na poluzatvoreno ili zatvoreno zasjedanje. Nemojte, molim vas, ja insistiram da ne bude zatvorena sednica. Neću ništa da uradim što bi ofidalo ovoga svedoka. Attendez, on va regarder le document. Pouvez-vous nous donner le document? Molim vas, možete li nam dati ovaj dokument kako bismo ga prvo vidjeli? Ovo je dokument pod brojem 00301430 koji sam dobio od tužilaštva. Ja vam ga mogu dati, ali ja mislim da je pristojnije da vam da tužilaštvo taj dokument. Taj dokument sam dobio prošle nedelje od tužilaštva. Oui, mais le procureur vous a donné le document, moi je l'ai pas. Da, ali tužitelj je vama dao taj dokument, a ja ga nemam. Gospodine tužitelju, znate li o kojem je dokumentu riječ? Da, mi smo optuženom objelodanili taj dokument i na optuženom je da pripremi dokumente za svoje unakrsno ispitivanje i ne može od tužitelja tražiti da mu u tome pomaže. Mi ovdje nemamo nikakvu kopiju ovog dokumenta. Koliko sam shvatio, tehnički je moguće predočiti ovaj dokument samo ljudima u sudnici. Tako da ako optuženi bude pazio kako formulira pitanja, mislim da neće biti potrebno prelaziti na poluzatvoreno zasjedanje. Koliko ja znam, tehnički je moguće ovaj dokument predočiti samo osobama u sudnici. Sudac, u redu, onda možemo staviti ovaj dokument na grafoskop. Samo je važno da se to ne predočava nikome javno. Gospodo sudije, meni je još prošle godine saopšteno u ovom elektronskom sistemu sudnice da je dovoljno da kažem N broj i da sudske službe odmah taj dokument mogu da prikažu na ekran. I evo ja sam se prilagodio tom sistemu. Hoćete biti ljubazni da ovo pokažete na grafoskopu, a da publika napolju to ne vidi. Ne, pokazat ćete, ići ćemo preko cele strane, to su svega tri strane, ići ćemo kroz celi dokument. A na kom ću ga ja kanalu imati sada? U redu. Gospodine VS 1013, jel vi vidite da ovdje piše vaše ime, godina rođenja, kućna adresa, zanimanje i broj pasoša? Piše. Okrenite, molim vas, sada treću stranu.